vam se zahvalim ispred Narodnog pozorišta Pirot što ste došli. Želim da vam kažem da ste vi naši heroji iza kamera o kojima se malo priča. Ja znam koliko ste vi radili za vreme leta, za vreme kulturnog leta organizacije. Tako da ljudi, svaka vam čast, najprej sam to htio da vam kažem. Ja želim da naglasim da mi imamo izuzetnu saradnju sa svim lokalnim i regionalnim medijskim kućama. Nadam se da će tako i ostati u budući. Nemam ja šta, samo da poželim srećnu i uspješnu novu pozorišnu sezonu. Vidjet ćemo se češće.